Ko je veći fan Karleuše, ti ili Barbie? Miću Jovanović, čami boj, dame i gospodo, naravno. Znači, je li moguće da je neko veći fan od tebe? Da, ona može da podsjeća sam, ali ja imam taj duh i tu energiju, tako da... A kako ti, se, kako ti ona liči na Karleuša, ona boli, gaj njen stil, ili te podsjeća vizualno? Da, liči mi, što se tiče boje kose, i ovako, vizualno nije loša, ali to mora još vas učiti, tako da... Babi, sad ti će ti još. Evo će ti još, evo ja ću ti pomoći. Evo će biti... Evo stilista. I zajedno ćete biti na Zadrugovici. Da, da, bravo, super. Uživajte. Ćao. Da, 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 PR. Pa i mogla si me angažovati da si znala na vreme. U Barbie je uvek full. Hoćemo da je pitamo par pitanjica. Barbie! Prava Barbie, u Barbie stilu si krenula unutra i evo, ispraćamo te, sačekali smo te, dočekali profili, lekarski i evo, Barbie zdrava ulazi u elitu. Eto, baš tako. Da, kako se osjećaš? Pa, iskreno da budem, ja imam danas tremu, obično je nemam, ali danas nije baš bez treme, evo, malo nije baš prijatno. Ali kakav je osjećaj, to pozitivno trema? Pa, pozitivno trema, ali... Imamo tu jednu koja je malo pripita, jesi videla, ulazi sa tobom, Sara. Malo je pijana Sara. Da. Nema veze, što da ne, možda je malo se opustila zbog treme. A kako ti se čine ove afere što već počinju, već se kuvaju neki skandali, da li si ti spremna tako na to? Ja sam spremna to da podržim, a što se mene tiče, vidjet ćemo. Nema ništa od skandala. Ja ću malo nego slatiti, pa ću posada. Znaš kako kažu, najslađe za kraj. Jeste, jeste. Otvorili ste neku ljubav u reality? Sada trenutno nisam, ali može da se desi, da mi se desi ako se zaljubim. Kako kažu, ljubav na prvi pogled. Nadogradnja je tu. Tu je. Si dogovorila da ti neko vodi računa o tome? Prošli put sam malo bila, znaš kako kažu, ja izazivam elektrošokove. Tako da sam uvek devojka malo od skandala i onda ovaj, evo sad malo ovako, sve su moje barbike malo čuperuše, raščerupane, pa malo i ja. Da budem ovaj dosledna. Ko će brinuti o tvojoj kosi dok si unutra? Moraju mi naći frizera, ne? Vi ćete mi pomoći da ovaj, naćemo nekog dobu. Da, da. Vidimo je ti sklad jako bitan, da li to neće si spremna nedeljom ono da se svađaš i tučeš za red u salonu da bi došla na red jer ne mogu svi nedeljom da poprave kosu? Da se svađam, jesam spremna. Za tuču baš nisam ako me prvi ne, ako me neko prvi ne dirne, ali ako me diraju, onda ću ja Da te pitamo, evo, tu je i karantin, tu će svašta da se dešava, afere, šta će ako ti neko upadne u sobu i ne znam nija šta, kako će se braniti? Pa ne znam šta će da uradi, sve zavisi od njega, ovaj, tako da, da vidimo šta mu je namera, ćemo da vidimo. Odlično. Jesi ti spremna na ove agresivne da se braniš od njih, ona je agresivna, popila je, možda i unutra bude tako, kako će se braniti? Spremna sam ja opet za razne napade, nema sumnje da sigurna sam u sebe. Nemam taj problem. Spremna na sve vrste. Kome si ostavila Barbie stan? Sada trenutno imam žene koje malo održavaju to. Tako da, koliko budete dolazili, morat ćete da nagovestite vaše dolaze. Da se najavimo. Odlično. Hvala ti puno. Hvala vama.